Poštovani gledalci, nalazimo se na maloj sceni Srpskog narodnog pozorišta u scenografiji gospođe ministarke. Nažalost, ja nisam gospođa ministarka, a moj sagovornik je Rali Milenković, koji je reditelj, nikada nije bio ministar. Nisam bio, ne, ne. Hvala Bogu. Ali bio si direktor. Bio sam, godinu dana sam bio direktor drame, 95. na 96. Da. I pobegao glavom bez obzira. Pa ne baš glavom bez obzira, ali sam otišao zato što nisam mogao da se izborim sa okolnostima i sa svim preprekama koje. Onda sam godinu dana sam prosto osetio sam da traćim vreme i energiju na nešto što nije do mene i što ne mogu ja da rešim. Ne mogu ništa ja da domislim i da izmislim što bi rešilo, ukinulo prepreke, nego je to prosto sistemska stvar, mislim. Tako da sam ja otišao da bih se bavio nekim poslom manje besmisleno nego dok si direktor drame. Dobro, kada si reditelj, ti jesi dirigent. Da. Tvoja energija pokreće energiju pa da, mislim svih da je to ovih učesnika poređen, i to da. Je onda jedan, čini mi se, jako provokativan posao. Pa jeste, režija uopšte to da si tvorac celine i da vodiš, da odgovaraš za sve od početka do kraja, to je... Jako je uzbudljivo zapravo, ti stvaraš svet. Mislim, a pritom je to uvek ili čovjek bira ili pokušava, trebalo bi da bude uvek na temeljima nekog genijalnog dela. Mislim, uvek nekakve velike pesnike, velike pisce, velike umove zapravo prenosiš gledaocima i činiš da njihova genijalnost stiže do gledalaca sad, iz ovog savremenog trenutka. Tako da to je najzanimljivije u režiji zapravo, kako napraviti savremenu predstavu, kako od jednog klasičnog dela ili novog, svejedno, kako tu neku književni značaj, književnu vrednost, kako učiniti to životnom vrednošću sad ovog trenutka ljudima koji, evo, preostalima koji žele još uvek da dođu u pozorište. Gospođa ministarka, svakako jeste ta vrsta izazova, mislim, to je delo koje prvo traži određenu glumicu, pričat ćemo koja će biti tvoja ministarka, a zatim određeni odnos prema vremenu u kojem živiš i naravima o kojima je Nušić pisao, a mislim da te naravi još uvek žive oko nas. Pa ja verujem da mnogi, ali ja sam se suočio sa vrlo specifičnom situacijom kad je ministarka u pitanju. Mi svi mislimo, ja mislim da nema onoga ko je čitao, ko je završio školu, a da ne misli da zna šta piše u ministarki. Međutim, postoji, to je legendarno delo. Naravno. Legendarno i zbog glumica koje su ga igrale, ali legendarno je po nekoliko scena. Ne samo ministarka, nego legendarni su. To je gotovo su tipovi Pere Kalenića, Ujka Vase, Čede. Ivanjica je postala slavno mesto preko ministarke. Da. I čovjek veruje da misli da zna šta tu piše. Međutim, kad se malo to zagrebe, kad treba da napraviš predstavu od toga, onda vidiš da tu piše mnogo više. Ili bar ja, priznajem. Ja sam uvek pretpostavljao Steriju Nušiću. U mladosti, to si radio u mladosti. Da, u mladosti. Uvek sam mislio da je Sterija veći, gušći, da je više zagrabio. Možda filozofski, ali dramaturški, dramatičarski rad. Ja sam sad otkrio da je Nušić genijalan pisac. To je genijalno, prvo koliko nas poznaje. Čekaj, radio si već u Ježa, već si imao. Radio sam u Ježa i pripremao sam se i tad sam čitao sve Nušiće. I mislim, bavio sam se, ali sad sam na ovom komadu sam otkrio tu genijalnost. I suočio sam se sa još jednom stvari. A to je da to što su nekada bile živke i žene nekakve umišljene, neću reći lude, nego vlastohlepljem drogirane, prostodušne i glupave, neobrazovane žene sa tri osnovne. To što su, dakle, nekada bile te samoproklamovane ministarke i žene ministara, nama su danas takvi ministri. I mislim da tu smo mi ovako retardi u odnosu na Nušićevo doba. Ne mislim da to bilo neko sjajno doba, ali mi smo još gori. Odnosno, ljudska se priroda
u ovom svetu ovakav kakav je, jako dobro baškari, jako se dobro razbaškarila. Napravila je svet po svojoj meri. Tada još uvek svet nije bio po meri gluposti i pakosti i te nekakve nedolične ambicije. A danas u stvari svet počiva na jednoj nedoličnoj ambiciji ignoranata, ljudi koji kupuju diplome, koji kupuju sve. Neko to kaže osveti ponavljača, otprilike. Da, ali to danas, da. Danas je to što je strašno postalo društveno prihvatljivo. Ili se bar toleriše. A mislim da smo mi tu kao vreme mnogo jadniji, mnogo je strašnije danas nego pre. I ja verujem da je tada to moglo da bude jako dobra zabava i dobra, da je bilo vedrine, da je bilo komedije. A danas je to dovedeno gotovo do apsurda i nije pitanje da li je to smešno. Smešno je, bit će smešno, komedija je. Mislim, nismo mi prepravljali. Dobro, ima više slojeva, neko će samo gledati taj slojev. Ali ono što postoji u tom komadu je toliko savremeno, toliko se ovo naše vreme, sve ove gadosti, su se toliko zapljunule u taj komad, potpuno obrnuto, umjesto da nam taj komad govori o našem vremenu, nama zapravo naše vreme, svest o našem trenutku, govori zapravo koliko je taj čovjek bio genijalan tada, poznavajući pre svega ljudsku prirodu i pre svega tu nezasitualu ambicije, koja je pritom nedolična. Nemam ja ništa protiv, mislim, ni Nušić, nema niko normalan protiv ambicije. Ambicija je potrebna, jel? Pokreću se stvari da bi se napredovalo. Ali ta nedolična ambicija, ta usijana, do paroksizma dovedena želja da se ima sve. I to ne samo sve, nego sve što ti ne pripada. Zašto ti, to što ne zaslužuješ. Ali to što si na vlasti, pa čak ne ni ti, nego tvoj muž, to ti omogućuje da imaš sve što ti ne pripada. Mislim, taj užas, ja verujem da će proviriti iz ove predstave i da će i naše gledaoce suočiti upravo sa tim nekim našim, kako bih rekao, besramljem, sa tom bestidnošću današnje ambicije koja zapravo verovatno puni neke džepove sebi, ali razara društvo. I ono što je divno kod Nušića, to je ta fantastična razlika koju on pravi i mi ćemo pokušati da zadržimo. Jeli, to je razlika između aktuelnog i savremenog. To je neverovatno je savremeno, a uopšte ne mora biti samo banalno aktuelno. I da sve to političko što bi se moglo odavde izdvojiti na Bosti politički pa da bude i aktuelno, zapravo je savremeno i sve to što bi moglo ima politički prizvuk ima zapravo i trudimo se da ima zapravo prizvuk društvenog angažmana, društvene teme. A sve se dešava na ovom nevinom belom. Na ovom belom, da. Na ovom belom kvadratu. Dobro, može biti i znak. Pa sve je, i splav je, i groblje je, i trg je. I, mislim, ja sam želeo da bude višeznačno, zato što izbegavamo realizam. Tu ima nekog nameštaja koji je u funkciji, ali da ovi nadgrobni spomenici, to je neka pokušaj da bude replika na vodviljske običaje, da puno vrata i to jeste igrano često kao vodvilj. Ali u principu to je nešto što bi moglo bude trg. Malo liči i na maketu, malo liči. Tako da u tom smislu smo oslobodili nekakvog doslovnog realizma, epohe. I kad si radio Dundo Maro, isto ti je trg bio? Pa Dundo se i dešava na trgu, kako bi rekao. Mogu si ga izmestiti, ali si ostavio. Ali ja bih voleo da ta javnost, da ta javna površina, javna reč. Javno mišljenje, u stvari. Da, da to prosto, ovaj komad postaje, on je nekakva porodična drama, počne kao socijalna drama jedne žene koje je u problemu sa parama, neambicioznim mužem, decom koje su neposlušna. Jedan život skoro upropašten. Tako, a odjednom se ušmrka taj prah vlasti i odjednom žena je kodrogirana. Mislim, odjednom poveruje da je sve to ozbiljno. Odnosno, kako se kaže, nebo je granica. Ne, nebo je granica. Da, da bi vrlo brzo se sve te zavese, sve to srušilo. Mislim, to se sve vrlo lako
ruši jednom ostavkom ili raspisivanjem izbora ili... Da, uvijek ispadne da je, da je njen muž neko svesno biće u... Njen muž je očigledno neki pristojan čovjek koji živi sa nekom glupačom jer je morao, to se i kaže u komadu, on je morao da je oženi. Očigledno je ona ostala mlada i neplanirano trudna, pa je onda se udala za nekog čovjeka koji je od svoje male, ali on je u svakom slučaju sigurno beznačajan. Mislim, sigurno je beznačajan, značajan čovjek ne bi to dozvolio i tako dalje. U našem komadu on se ne pojavljuje. Mislim, imamo samo njegov cilindar. Mislim, čujemo ga, odnosno pričaju s njim telefonom na kraju, ali ja nisam imao potrebu pokažem. Mislim, da uopšte nije bitno. Komada je on negde. Da, ali nije ni bitno ko je on. Uopšte nije bitno ko je on. Ali deluje ko neki pristojan čovek. Čerka ga voli. On je gledao neki meki tata koga i nema. Koji je stalno na sastancima odbora. A misliš da je to obrazac naših porodica sada? Pa ja mislim da čovjek koji se bavi ambiciozno politikom ili koji je u mašini političkoj, da ne znam koliko ima vremena uopšte provodi vremena sa porodicom, koliko mu je to važno, koliko... To očigledno nešto se udrogiraš s nekim uverenjem da je mnogo važnije sva ta državna pitanja da rešiš i da... A ovde vlade padaju u ovom komadu jako brzo, mislim... Dobro, tvoja ministarka, pre 21 godinu ovde je bila ministarka Aleksandra Ilić-Pleskonjić. Da. Sada imamo novu ministarku, to je Lidija Stevanović. Da. I čini mi se da jeste u godinama kada su sve bivše ministarke dobijale. Lidija je starija od Živke ministarke u komadu, starija je desetak i više godina. Živka nije uopšte, ali Lidija izgleda mladoliko, pa... Može, s tim što meni nije bitno da li on ima 40 ili 50. Ne mislim na to, nego mislim u to, ima tu glumačku zrelost. E sad, upravo to. Znači, važnije je da li je neko glumački stigao do... Prosto suđeno joj je. Mislim, ja mislim da ima nekoliko uloga, ne znam koje sve, ali ova je sigurno jedna koju Lidija, pa bilo bi greota da ne odigra. A Lidija je moja drugarica iz gimnazije. Lidija je, dakle, po protekciji dobila ulogu. To sam mi htjela da pitam. Ona je moja drugarica iz gimnazije, sa klase. Studirali smo zajedno. Jako se dobro poznajemo. Lidija je položila prijemni na akademiji sa monologom, telefoniranjem Ninkoviću, monologom Živke ministarke. I mislim da je toliko sazreli, toliko je psihofizički, po svom glumačkom biću, prosto joj pripada ta ministarka, da sam ja presrećen što se eto desilo, da smo imali priliku da to radimo. Ima u ovom pozorištu možda još jedno, pa ja mislim još dve sigurno, a možda bi se čak moglo kockati sa više. Dobro, neće sačekati neki svoj trenutak. Da, pa ne, nego prosto moglo bi, ali bi to bilo nešto drugačije. Ali ovo ovako kako je... Ti, Lidija, ste sada igrali kod Egona. Da. Lidija imala manju ulogu, ali zato si ti pojao taj komad. Pa ne znam. Pa dobro, Malvolio jeste... Malvolio je jedna fenomenalna uloga. Značajna karika u tom komadu. Fenomenalna je uloga. Ona nije priča o njemu, ali to je važan kontrapunkt u tom komadu. Ali sama uloga je, mislim, genijalna, je napisana, stvarno je za glumca, to je nepregledno, mislim. I ja sam zaista presrećen što sam sa... Što mi je Egon uopšte pozvao i tako se desilo da sam dobio šansu da to odigram. To je jedan veliki, izazovan, složen, predivan posao. Mislim da dugo nisam igrao tako složenu ulogu. Pa na neki način jesi zanemario svoju... karijeru pozorišnog glumca. Pa da, neću da se žalim. Ja nisam nikad odbio ništa. Znači, prosto desilo se tako da me nisu zvali za nove podele. Ja sam 2005. otišao iz Jugoslovenskog dramskog. Prosto nisam bio zadovoljen, mislim, nisam ništa radio. Gubio bend. Zašto bi negde sedeo. Umeđu vremenu sam se bavio pozorištem, režirao sam. Mislim, nemam... Nije mi pozorište nedostajalo, ali gluma mi je nedostajala. A s druge strane, malo sam sada u nekom novom entuzijazmu što je u stvari nekad i dobro. Mislim, nije dobro da pauziraš 10 godina, ali dobro je da... Pa dobro, ali to se sve videlo. Mislim da ti je to toliko leglo i da si baš uživao. Pa meni je, ja sam, mislim, važno je kad, za ulogu je samo važno, sve je važno, ali jako je dobro kad na početku nađeš šta je osnovna tema tog čoveka.
pa onda to uvek se pokaže kao mana ili prepreka za dešavanje u komadu. Tako je to uvek genijalno napisano. I taj moj, složio sam se s Egonom vrlo brzo da je reč o jednom zaljubljenom čoveku. I onda je odmah lakše da ne igraš nekakav tip i kliše i predrasudu o liku, nego igraš čoveka koji voli do bezumlja. Sa svim preprekama... Misliš, sve je dozvoljeno kad si zaljubljen? Pa sve je dozvoljeno, ali te okolnosti ograničavaju, sputavaju. On je svešteno lice, ispovednik je žene koju voli, koju je zaljubljen. Ona je bogata, on bi voleo. Sanj, on je sveštenik siromašak, mislim. Ali ta zaljubljeno, ta ljubav, da je sve iz ljubavi, to je fenomenalan motiv. I onda sve što radiš iz ljubavi, a radiš potpuno druge stvari, ne izjavljuješ ljubav. To tako i upadaš u zamku, tako možeš da poveruješ da ta idiotska pisma koja oni njemu podmeću i ta. Tako da je jako se dobro sklopilo da smo se odmah na početku oko toga dogovorili, da. I onda je, mislim, kako bih rekao, iz krize srednjih godina lepo rešiš tu igru, zato što odjednom treba da se jako ponovo zaljubim. A šta bi bila, eto, za jednog čoveka, čini mi se, uspešnog? Kriza srednje godine. Pa eto, da bude, da dobije da igra Malvolije. Dobro, onda smo to rešili. Znači, kriza je rešena. Rešio sam, kupio sam crvene starke. Pa vidim, crveni džemper. Crveni džemper, sve sam rešio, tako sad mogu ponovo. Režiraš ministarku, super. Igraš u Ravnoj Gori. Igram u Ravnoj Gori, koja ja mislim da je završena. I to je isto jako... Ja nisam gledao, moram priznam, gledao sam nekoliko epizoda. Nisam gledao, uvek smo imali ili probu, ili sam imao predstavu, ali... Ali bit će repriza, beskrajni. Sad to kažem, da utešim mnoge, da bit će repriza. Ja volim tu ulogu, mislim da je, mimo sad tu nekih isforsiranih tema oko četnika, partizana, da li je istina, da li nije istina. Rekao si kako Radoš Bajić dobro radi sa glumcima, zato što je glumac, jer tako i zna kako je tebi. Kad radiš neku ulogu u njegovom filmu ili seriji, čini mi se da ti imaš sličan metod kad radiš sa kolegama. Pa ja sam isto glumac. Mislim, i prosto ja inače verujem da u pozorištu sve treba da bude izraženo pre svega kroz glumce. Oni su ti majstori. Njih, publiku zanima šta se dešava s ljudima u komadu. Mislim, publiku... Ima publika koju zanima i tu sa tu monitori, zvučnici, iza zavese, gluma, ne znam. Ali u principu publiku i mene u pozorištu najviše zanima šta se s ljudima, šta je ljudska priča, ljudska sudbina likova. Ja sam glumac, ja volim da sa glumcima se zajedno veselim i onda, kako bih rekao, poigram i onda prosto pokušavam da iz glumačkog... iz glumačke igre rešimo i prečicom, bez mnogo filozofije i bez mnogo objašnjavanja, da prosto nađemo, samo da postavimo na tračnice, da nađemo uzorak, da nađemo zrno, da nađemo i da nekako budemo što je moguće zahtevniji kao glumci prema svojoj umetnosti. Da prosto i oni naprave nešto novo, da im bude zanimljivo. Da, rekao si, zanima me šta se dešava sa ljudima, znači imati empatiju prema ljudima, a u stvarnom životu te empatije je sve manje. Eto, igrao si jednom filmu gde se upravo o tome govori, da ne znamo šta se dešava sa ljudima koji žive vrata do nas, mislim, spred čoveka na Balkanu. Pa da, to je... Na taj niskobudžetni film koji je u toj meri nekako imao utisak i uticaj na gledalište, i na žirije, i gde god se pojavio. Pa to je jako istinito. Da. Mislim, sve je jako istinito u tom filmu. I ta smrt ljudskosti na Balkanu, koja je uvek začinjena, dovedena do grotesknog, do smešnog, je u stvari jedna... On i počiva na istinitoj priči. Naš reditelj, pisac scenarija, Miroslav Momčilović, on je rekreativac, stoni teniser, nekad je to trenirao i onda je na tom jednom svom rekreativnom druženju sa svojim drugarima, i to je velika hala u Novom Beogradu, jednom čoveku je pozlilo i on je umro. Jednom od tih stonotenisera. Da umiru ljudi u redovima ili umiru na ulici. I onda je, oni su oni pozvali hitnu pomoć i policiju i onda su čekali da ovi dođu. I stvarno je prvi došao grobar. Stvarno je prvi došao. Stvarno je hitna pomoć, svi su stizali jako kao. A u međuvremenu ovi ljudi koji su
koji su tu igrali i to, oni su to prvo je bilo sve pod tim utiskom, pa u tišini, pa onda su ga spustili na negde tako iza nekog stola tamo da pak čoveka, mislim, sad tu što. Pa se onda su ga i pokrili nečim. A onda dok još je tu bio, to je strašno, onda su čak i neki onako na mrežicu prvo, pa lopticu, pa na kraju su i igrali. I to, mislim, to je Mići bilo, bio prosto početak za jednu priču koja je kasnije naravno namaštana i odlično razvijena i mislim da je reč o fantastičnom scenariju, fantastičnoj priči. Ba, ceo taj film je jedna fantastična priča. Jeste, i ta dosetka, odnosno ta odluka da se snimi statičnom kamerom, kao da je u pitanju web kamera, već to čini specifičnim i pogled na stvari. Ja ovo sve spominjem, samo da bih pokazala gledalcima koliko je zanimljivih projekata bilo u kojima si učestvovao. Pa jeste, ja sam stvarno jako zahvalan. Gracias a la vida, mislim, što se tiče poslova koje sam radio, puno sam radio, još uvek puno radim. Postoji ta monodrama koja... Ja ne znam, nisam načisto sa monodramama. Mislim da nekad je ona stvarno vrhunac onoga što čovek ume da uradi. Pa prosto nema prilike ili ima želju da bude sam na sceni, bez nekog partnera, bez agona glumačkog ili šta ja znam. A nekad, to jeste neka mala tezga sa kojom možeš svašta, imaš mobilno pozorište pa ideš. Međutim, ako to izgovaraš više od 100 puta, a ljudi ti dalje veruju i ti veruješ u to što govoriš, onda se čini mi se radi o ozbiljne stvari. Pa ja mislim da je moja predstava Naši dani prema Domanoviću i Disu. Mislim da je to najznačajnije. Imaš dobro društvo Domanovića i Disa. Da, imam dobro društvo, imam priču. Ja još uvek želim da ispričam tu priču. Ja još uvek želim da odigram taj svet, da odigram to ludilo koje... I evo, ja sam to odigrao 1400 i do današnjeg dana 1439 puta. A menjalo se vreme, menjale su se okolnosti. U maju će biti 30 godina. I moja potreba da to ispričam, sva gorčina i sva želja da se rugam, da ismejemo sve te ludake, ministre Domanovićeve, sav taj nesoj, sve te paukove i pacove i sve to dno ljudsko. Moja potreba da to igram ne prestaje. S druge strane, tih 38 likova u sat i 10, moja potreba da želja da i dalje se isprobam, ne samo kao trening, nego uopšte sat i 10 da odigram sve to. I dalje mi je izazov, i dalje je to... Nekad sam morao da se pravim star za nekoliko, tamo ima deda, sad sam sam sebi smešan, zašto ja sad nešto tu, nešto ko da imam, pa imam toliko koliko imam. Ali... Ja sam jako srećan što sam to napravio. To i, evo, pomenuli smo i taj smrt čoveka na Balkanu na jedan drugi način, ali to nekoliko, imao sam sreće ili ja verujem da sam nekoliko vrlo značajnih stvari uradio. Mislim, radio sam pošteno sve, a nikad ne znaš kako će ispasti. Radit ćeš još, nije ovo neka komemorativna emisija da se... Ali recimo da sam presrećan da sam za eto tih, ne znam koliko, 35 godine glume, mislim da sam se... sreo sa nekoliko jako važnih stvari, meni važnih i da ponešto još od toga živi. Pogotovo taj Domanović koji je zaista večan, mislim, večan. Za naše. Približujemo se kraju ovog našeg razgovora. Pomenuli smo Naše dane. Koja ti rečenica kad pomenem Naše dane, onako prva zvoni? Pa prva mi zvoni Nigde vetrića. To je potrebi da se mrtvo more pokrene, da zapravo Nigde vetrića. Pa možda pozorište, eto možda. Pa to je naš pokušaj, ima tamo i pojavilo se, iskočilo nekoliko talasića žudeći da se otmu, da polete nekud više, uvek ima. Ali se brzo vratiše mas i onda kako se osjeća se taj zadah, a čak ovaj kad pogleda, nigde vetrić. Iz te potrebe da nekakav takav vetrić, malo uzburkan neku močvaru u stelu, mi i pravimo predstave. Mislim, to je u stvari temeljni razlog zapravo zašto postoji pozorište i zašto je važno da ga uprko svemu pravimo. Hvala na razgovoru, želim uspešnu premijeru i uspešan život
ministarke, bar da dođe do 100. predstave? Pa ja bih želeo, ja verujem da hoće. Ja bih, mislim, siguran sam da u meri naše čestitosti, našeg poštenja, iskrenosti i jedne brutalne iskrenosti koju tražimo od sebe čitajući taj komad, da će publika to voleti i da će uživati. To je jedan fantastičan ansambl i naročito u Lidiji kao ministarki, ali i svi ovi koji su oko nje, koje čine još većom zapravo. Hvala lepo. Hvala vam. Hvala.